Pa to je bilo ono što mi je pitao neki Kinez. Jel ti živiš da bi radio ili radiš da bi živao? Ali bi to nekoliko puta pitao da shvati suštinu toga. Jer kada je on to mene pitao, ja to tada nisam razumio. Što ranije ljudi budu sigurni u to šta hoće. Ako hoće mnogo, treba ozbiljno da se radi. I treba ozbiljno da se živi taj život i taj san. I to nije jednostavno. Pitanje je šta je sreća, šta hoće čovek i to je to. Ali, znači, ne može se vara. Ili radiš, ili ne radiš. Ako radiš, radiš ne 100%, nego 1100%, znači moraš da to živiš i tako će doći.